Do početka nove treće sezone najpopularnijeg digitalno-muzičkog takmičenja u regionu IDJ Showa, koji se emituje na našoj televiziji, ostalo je svega 11 dana. Kako će tokom takmičenja izgledati odabir najboljih 12 i borba za glavnu nagradu IDJ Coin, kao i šta je sve potrebno da bi neko postao nova muzička zvezda regiona? Sve su to pitanja za makedonskog višenagrađivanog muzičkog producenta, aranžera i tekstopisca, i ove godine član žirija, dobro poznato lice, Darko Dimitrov je naš gost. Dobroveče i hvala vam što ste naš gost večeras. Dobroveče, baš mi je drago. Prvi put sam kod vas, prelepo studio, atmosfera. I baš mi je drago, Irene, tebo što sam upoznao. Takođe. Nadam se da ti pevaš dobro, pošto dolazi, imaš makedonske korene. Nažalost, ne, nikako ne pevam i... Nažalost, to mi je onako rana. Rana, a? Da. E, sad, zanima me, hajde mi da se vratimo na našu temu. Prošle su audicije. Da. I sada, verovatno su se malo sumirali utisci. Šta kažete, kakvi su kandidati? Ili imate već neke favorite? Prvi krug je kao najtežak, najlak u isto vreme. Nekako utisci su pomešani, jer kad pogledaš mnogo kandidata, znaš, možda propuštiš i neko ko je dobar. Znaš, uvek je kaš, možda je treba i ovaj da prođe dalje ili znaš kako. Međutim, ovako kao što sad vidim, mislim da ćemo imati možda do sada najboljih top 12, nadam se tako. Ja bar sad mogu da njanjušim bar jedno 5-6 artista koji baš po meni mogu da baš da naprave nešto, neku prelepu karijeru i da se lepo predstave. Pa, jel to znači da iz sezone ide sve bolje što se tiče i kandidata i sposobnosti? Šta onda da očekujemo nekih sledećih sezona? Nekako je, valjda, treća sezona, baš su se prijavili oni koji su svi čekali, koji su mislili da se prijave ovih prošlih godina i... Vidi se da su se spremali dobro, da su deo od njih čak što više baš ono došli full spremni. Neki su imali treme puno, neki smo morali da im pomažemo opet da ih vraćamo, pa opet su bili bolji drugi put. Neki obrnuto, neko smo očekivali više, pa na druge audiciji malo su bili, kao da kažem, ne loši, ali eto. Trema ih pojela. A dobro, i za tu tremu upravo postoje koučevi, tako da ih zovemo IDJ koučevi, pored vas su tu... Ali ne mogu mnogo da vam otkrivam, treba da gledate, bit će stvarno interesantno. Dobro, ali da kažem da su tu i Nataša Bekvalac i Relja Popović, pa moram da vas pitam kako je vaša saradnja i u prethodnoj sezoni izgledala evo i sada. Pa, sa Reljom smo već od prve sezone zajedno, baš smo ono, znamo se, kad se pogledamo, znamo tačno o čemu mislimo o pevaču, kako, šta može, da li može, ne može. Nekad imamo različito mislije, nekad nemamo. Međutim, uvek na kraju bukvalno se svedemo na isti put da vidimo u tim, recimo, najboljih, vidimo ih, prepoznajemo ih zajedno. Nataša je moj saradnik, je prava diva na estradi koja, znači, razume se bukvalno muzička strana, jer ima neku emociju u glasu, pevačica, sve fantastično, međutim, zna i da prepozna i lik od nekoga šta može da se napravi, kako bi došlo, recimo, pogotovo ženske specijalnosti i ono, baš mi je prijatno s njima, uživam. Mislim, moram da pohvalim i produkciju IDJ koja je, mi surađujemo baš odavno. Oni su se baš potrudili. Svake godine su sve bolji i bolji. Meni je uvek drago kad takva produkcija... Oni su počeli kao videoprodukcija, na kraju postali su produkcija koja stvara nove zvezde u bukvalnom smislu. Ne samo video, kompletno televizijsko šou koje je stvarno teško da se napravi. I koji obara sve rekorde gledanosti, zaista. Pa da, to je, znaš, nama, mislim, kompletno nam je mnogo drago, jer to feedback od publike je najbitniji. I evo, prošla sezona baš je bila i na vašoj televiziji obarala rekorde, i na YouTube-u, i gledanosti, to me najviše radi.
Sad, vi ste spomenuli malo pre divnu saradnju i sa Natašom i sa Reljom. Međutim, njihovi kandidati, odnosno kandidatkinje, su pobedile u prethodnim sezonama. Verujete li u ono treća sreća da vaš kandidat ili kandidatkinja pobedi? Znaš kako, ja uvek verujem na duge staze. Nekako tako želim da radim. Znači, nije mi... Želim normalno da možda kandidat pobedi. Međutim, meni je poenta da ti kandidati rade i dalje, da produže, pošto nekome dolazi malo kasnije vreme, nekome ranije. E sad, moji kandidati od prošle godine baš su imali veliki uspeh. Evo, recimo, Barbara je skoro svaki vikend svira, ima band, ima... već je počela veliku karijeru, tako da baš se radi... Dakle, baš se probio. Da, baš se probio i ona je... Ja sam rekao na makedonski, znaš, gordostana Makedonija i evo, baš sam, nadam se da ću i u ovoj sezoni naći neku gordost Makedonije ili Balkana, eto. Možda i sveta, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Kad smo kod sveta, ja bih dodala i taj termin zvezda. E pa sad, kako je, odnosno šta je potrebno da bi neko postao zvezda, makar eto, regionalna, i to je velika stvar. Je li to neki X faktor? Šta je? Pa, da. Nisu džabe krstili X faktor. Znaš, nekad sve ima neko, peva, sve fantastično izgleda, ali nema neku harizmu. Znaš, i ono, a to mi ljudi prvo se, znaš, prikačimo na energiju čoveka. Ako te prikači, imaš tu energiju, onda osvajaš publiku. E sad, nekome... Ovaj šou, recimo, da mu tu energiju koja možda je nema na početku. Znači, zato se zovemo i koučevi, mi ih učimo polako da se oslobode, da u stvari, da izađe od njih njihova najbolja strana. Pošto to je u stvari ključ za uspeh. Puno od, evo sad, estradnih zvezda koji su najveći na Balkanu i su počeli na nekom šou, su bili onako osrednji, međutim, taj šov im pomogao da pobede strah, da pobede tremu, da se izbore sa svim tim stvarima koji su realno najteži. Kad se ti oslobodiš, tebi tada u stvari počinje trema. Ona počinje karijera. Pa je u stvari pozitivna strana priče što ti takmičari već tokom takmičenja onako dobijaju stvarno svoje muzičko ime i prezime? Ili imaju svojih negativnih? Realno, sad, evo, prednost IDJ showa što je unikatno, što, recimo, nemate show gde 12 takmičara dobijaju pesme, nove kompozicije napravljene samo za njih. Znači, počinju... Što je fenomenalno. Znači, počinješ start odmah u... Ajde da ne kažem, pošto električne auto nemaju šestu brzinu. Voziš Teslu na 2,9 sekundi, na 100. E sad, gde ćeš da udariš, ne znamo. Da li ćeš dobro da voziš, to zavisi od talenta. E, to je IDJ show. Daje ti odmah da imaš ludilo start, da imaš nešto što... Recimo, drugi pevači ne mogu da dobiju odmah, da dobiju jednu startnu poziciju. Jer kad dobiješ pesmu, to je najveća nagrada koju može neko da dobije pevač. I pesma, pogotovo koja se produkcija IDJ se trudi i promovira i sve to košta mnogo, realno da proba sam da napravi, a ovde dobija samo sa njegovim trudom. Da, a koliko znači ta financijska pomoć kada je IDJ Coin u pitanju zapravo i glavna nagrada koju je prošle godine Đana osvojila skoro 125.000 evra? Pa evo to što vam kažem, znaš kako, novac je brojk. Međutim, uspeh nije brojk. Ne možeš da napišeš kolikav je uspeh, znaš koliko... koliko košta uspeh. Znači, dobro je što taj novac se ulaže u određenoj ličnosti, recimo, evo, Đana. Đana je dobila budžet koji će da je pomogne u svojoj karijeri da proba da napravi nešto što je realno mnogo teško da napraviš sam, da uložiš toliko para, da se probiješ. Eto, to je po meni najveći uspeh, jer ti Ta brojka nije realna, to je mnogo više u realnosti, pričam kao... Ako se dobro iskoristi, a pogotovo uz takve koučeve, ja sam sigurna da će svako
najbolje da iskoristi u tom smislu. Najbolje. Ništa, ja mogu samo da vam poželim srećan početak, 20. septembar, da najavimo još jednom 21:30, tada počinje nova sezona, odnosno treća sezona IDJ show i hvala vam najlepše što ste bili večeras. Hvala i vama, baš mi je drago. Toliko od nas za danas, završamo ovim lepim vestima. Mi se vidimo i sutra od 18:30. Ostanite uz Dnevnik i prijatno večer.